Srbija je dobila katastar rudarskog otpada, glasio je naslov vesti koju je u afirmativnom tonu prenela nekolicina medija početkom 2020. godine. Projekat je koštao 2,1 milion evra i finansirala ga je Evropska unija sa 90% učešća. Iz Ministarstva rudarstva i energetike tada su rekli da je Srbija dobila jasnu sliku u pogledu rudarskog otpada, što čini osnovu za analizu stanja životne sredine i planiranje daljih koraka u pogledu rešavanja pitanja rudarskog otpada, ali četiri godine kasnije postavlja se pitanje koliko je ta slika jasna. Na internet aplikaciji katastra rudarskog otpada donedavno su bili dostupni samo oskudni podaci o 41. napuštenoj deponiji rudarskog otpada, a podataka o deponijama aktivnih rudnika na njoj nije ni bilo, iako je projektom najavljeno prikupljanje podataka sa više stotina lokacija. Istraživanje Birna pokazuje da su se na javno dostupnom serveru na sajtu ministarstva nalazili u mašinsko čitljivom formatu detaljniji podaci o značajno većem broju deponija koji pokazuju da među napuštenim deponijama ima i onih sa opasnim otpadom, od kojih su pojedine na mestima na kojima postoji opasnost od klizišta. Nije poznato da li su ovi podaci aktuelni i validni, kao ni da li su prikupljani u okviru projekta izrade katastra.